godine u ovo vreme, znači za prvi dan dečije nedelje, generacija sadi svoje drvo. I to je obeležje te generacije. Znači, za jedno 10-15 godina kad budete došli ovde kod nas u školu, pa vidite i pogledate vaše drvo i kažete, e, ovo drvo smo mi zasadili tad i tad. Ovo drvo se zove javor. I vi ćete danas da ga zasadite. Je li važi? Da. Ko će? Ja. Ajmo, priđite. Gde su alatke? Stojače, daj neće ono. Alatke. Čekajte, sad će. Čekajte, malo. Stojanče, zovemo tiko, daj ima lopatu. Daj, daj, jedno i drugo. Nina rastu. Ide u prvi raz. Ajde, ubacujte rukama, zemlje. Ajde, stvore. Polako, polako, sve polako.